Pozdravimo našu veselu mladu gošću Anu Nikolić. Hvala puno, evo ja pozdravljam sve posetioce vašeg sajta. Odlično, prvo pitanje, kako se osjećaš ovde, pošto je prvi put si kod nas? Po meni fantastično, ja sam ovde prvi put i vidim da nije poslednji. Nikako. Videla sam po atmosferi unutra, baš je prelepo i Beč mi se jako dopao, danas sam malo šetala i vama je u stvari ovde mnogo dobro, znate vi zašto sam ovde? Da, upravo ste. Reci nam, da li imaš svoju internet stranicu? Još uvek ne, ali u toku je priprema i najavit ću ja to već na Pinku kada će biti pušten sajt. Prilike, znaš kako će da se zove? Mislim, tvojim imenom, ali pod kojim dalje? Ne znam, možda Hollywood. Dobro, o tom potom vidjet ćemo. Da li sama koristiš internet? Hollywood. Pa da, koristim, imam u kući ovaj laptop, onaj Vajo. I jako je dobar kompjuter. Evo sad sam zamolila vašeg fotografa da mi nareže sve fotografije sa svim vašim gostima i ove na kojima sam sa scene, da, na CD1 i tako da ću to imati priliku kući sad kad se budem vratila sutra popodne na Tenane da počnem. Biće vam želja ispunjena. Reci nam, koje sajtove gledaš onako kad si sama, kući privat? Šta te interesuje, znači privatno, na internetu? Ja ću reći, pošto u ovih dana baš se interesujem da kupim neki auto, onda gledam te neke sportske automobile, volim da odgledam neke sajtove, recimo sa MTV-a, ne znam, neke nove fotografije, J.Lo ili Kylie Minogue, tako neke. Modne kolekcije? Naravno, sve modne. Onda gledam tamo, imam neke spiskove filmova, pošto ja volim stare filmove i tako da puno sati trošim na internet. Kod modnih kolekcija, ko se brine o tvom izgledu? Kažem da sam baš gledala i kako izgleda diskoteka i tako, malo sam se interesovala, a u ovom stylingu... Znači, posjetila si našu stranicu? Da, brinem sama isključivo. Sasvim sama i stigneš pored svih tih obaveza da to... Zato što sam ja završila dizajn obuće, tako da mi to nije ništa strano. Mislim da je to vrlo lako za mene. Odlično, ovo je bio tvoj prvi CD, je li tako? Jeste. A da li pripremaš neki novi, kako se zove, možeš nešto više da nam kažeš? Ne, još uvek ne, ali ja se nadam da će, imam ideje neke, već polako počinjem da razmišljam o tome, ali još ništa konkretno. Tako da, za sada morate da uživate u mojim spotovima za pesmu Dok se ljubiš sa njom, hoću da se gledam Dok se ljubiš sa njom. Evo sad je nedavno izvrčen novi spot za pesmu Vatra sa Harisom Džinovićem, ne znam da li ste to videli. Čuli smo večeras. Da, i spot je fantastičan, evo možda još neki spot napravim i to je to. Odakle ti motivacija da se baviš ovim zanimanjem, znači estradne umetnice, pop pevačice, ti si znači pop svrstati. Dakle, to si sama došla do toga, ili ti neko nagovorio putem tvojeg glasa? To je nešto što da imaš u sebi od rođenja, tako, od malih nogu sam voljela da imitiram i Lepu Brenu i ne znam, Cecu i Zdravka Čolića i sve naše najveće zvezde. Imala sam tako idole sa MTV-a uvek. I jednostavno to me privlači, interesuje me i dok god bude bilo ovakve publike ja ću to raditi jer ja se osjećam pre svega lepo. I samo dok se ja budem osjećala lepo, ja ću biti tu. A osjećam se lepo kad aplauz mi je onako najvažniji, jeli? Znala si od malena da će to biti to, ili? Znači, veruješ u sebe. Šta si u horoskopu? Vaga. Vaga? Vaga. Podznak? Ja mislim strelac. Znači, ako ima neku, bolje da nemaš. Da, samo trebam da osmislim šta je moj cilj i... Postiglo je, jeli? A da li imaš, šta su tvoji ciljevi kad smo već kod ciljeva u daljem tvojoj karijeri? Područje naših, balkanskih zemalja ili opet nešto šire? Pa, za sada balkanskih. Ostaviš pri tome, skromno. Znači, tako je treba. Pa kasnije, kad osvojim Balkan, onda idemo dalje. Idemo dalje, opa. Čuvajte se, naši dragi posjetioci širom planete Zemlje, da vas ne osvoji ova draga naša Ana. Pa, kad ćeš možda u Ameriku, Australiju, pošto ljudi... To moram reći, to će biti tamo oko nove godine, već imam puno poziva za Ameriku i za Australiju. Pa kad ovde ponovo bude postalo jako hladno, zapravo kod nas u Srbiji, a vidim da je sad ovde još hladnije nego kod nas, ovde je malo još severnije, kad kod nas ponovo bude bilo hladno, ja ću malo tamo na neke južne kontinente. Znači, gledatelje brineš, čime se Ana bavi ovako privatno, sasvim kad je sama i kakvu muziku sluša? Pa ja slušam
Sve ono što ste večeras mogli da čujete je isključivo pevam ono što meni prija, mislim da se to i vidi i ne mogu da pevam nešto što se meni ne dopada, ali ne da volim da slušam možda malo ambijentalne muzike kad se onako opuštam kući, poput Deep Forest, poput nekih filmskih kompilacija koje imam, poput, ne znam, Buda bara. To je baš fena. Eto tako, to je to uglavnom. Šta radiš kad si sama, onako, čime ispunjavaš svoju dušu? Pa pripremam se za publiku. Čitavo vreme? Da. Nastupe, znači isto koreografiju samo praviš, znači tvoj... Ne, imam plesnu grupu koja, eto, zbog vize, recimo, večeras nije mogla da bude sa mnom, imam i band, imam sve, samo tako za inostranstvo mi je malo teško u ovom trenutku. Da, ali nadam se da će sledeći put ovde biti band, bit će to još jača svirka. I već sad je super, možemo tek da zamislimo kako će da bude. Za kraj da te, pošto puno obožavatelja čeka da se slika s tobom, da te ne dajemo previše, šta bi poručila svim mladim gledalcima, gledateljkama širom planete Zemlje? Da slušaju mene i da gledaju mene. Odlično, puno hvala, ovo je bila Ana Nikolić, vidimo se sledeći put.